Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. 417. epizoda serije Mamet napokon je tu pred nama. Neke od najava zaista su šokirale, međutim, mnogi su se pitali ko je to Nanu i koji će da zapravo lik tumači na Nuka Stambolišvili, ali za sada se zna da je ona sestra od Aziza, koji je i bio u seriji Emanet. Međutim, dok se seća, ona se i prisjeća da je njen brat preminuo i pita se ko li je to mogao da učini njemu. Nanu je sva u suzama, povređena, potištena, čita pisma od svog brata i plače na sav glas. S obzirom da smo u najavi vidjeli da će uperiti pištolj u Jamana, da li to znači da će misliti da je Jaman kriv na neki način za smrt njenog brata i da će htjeti da osveti to sve? Pa upravo i tu tolika mržnja prema Jamanu. Saznaćemo naravno kako i epizode budu odmicale. Za sada 417. epizoda zaista obećava i nekako kažu ljudi, zaista, nova energija prodrmala je seriju. Šta će biti u daljim epizodama, saznaćemo uskoro.